Ova ekipa treba odbrambeno da, kroz odbranu da traži pobjede, zato je i moja odluka na kraju regularnog dela bila da branimo napad, iako smo mogli i neka druga rešenja. Međutim, ja hoću da ova ekipa odbrambeno napreduje i naravno, to je to. Međutim, imali smo 17 skokova više od protivnika i to je na kraju 12 skokova u napadu više. Ja mislim da je to na kraju uz neku našu veću želju od protivnika i donelo pozitivan rezultat. Čestitao bih svojim devojkama na pobedi, izuzetnoj pobedi, kažem, zlatna vrednoj pobedi. Protivniku takođe, one sigurno zaslužuju više, međutim, neke stvari kod njih opet, to je njihov problem. Ja im čestitam, borile su se i one od početka do kraja, tako da je dosta neizvesna i zanimljiva utakmica bila, kao i svaka naša. Mi, ako pamtite, mi smo ekipu Prijepolja, koja je vodeća ekipa, odnosno na tabeli, dobili posle dva produžetaka. Ova je već druga pobjeda posle produžetaka, ja mislim da to govori da ekipa ima karakter, da ekipa vredi. I naravno, sada je moj zadatak i zadatak ostalih ljudi u klubu da devojke koje su manje igrale, da ih osposobimo da mogu da od mene ove malo vodeće igračice, jer to vidite, problem, umore se i iz tog umora onda prave se neke greške koje ne bi smele, ali opet kažem, radit ćemo na tome, nadam se da ćemo što pre obezbediti opstanak da bi mogo malo i ove mlađe koje sigurno zaslužuju više da igraju, ali takva je trenutna situacija.